Građani Staropazovačke opštine mogu u svim naseljima besplatno da sipaju sredstvo za spoljašću dezinfekciju koja je od izuzetnog značaja u prevenciji od koronavirusa. Odmah nakon postavljanja kontejnera na gradskom trgu, Pazovčani su pozdravili ovaj potez nadležnih. Bio sam dužan i dobro je iz prostog razloga zato što treba ovo Staroj Pazovi. Mnogo ljudi je napolju preko dana i mislim da će trebati ljudima da očiste kuće i ostalo. Došla sam, vidim, kad sam išla iz prodavnice, vidim da ima, pa rekao, ajde. Na televiziji sam videla da već u nekim gradovima odavno ima. Mislim da je dobro, što da nije, ako ne možemo da nađemo sebstvo, ne možeš da nađeš ništa od tih sredstava. Naravno, dobro je, nije ništa loše. Da, barem za dezinfikaciju, da bude sve čisto. Iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija kažu da je sredstvo napravljeno na bazi natrijum hipohlorita i nije ga potrebno razblažavati prilikom upotrebe. Sredstvo za dezinfekciju koje je postavljeno je na bazi natrijum hipohlorita. Isključivo se koristi za brisanje ulaza, brisanje podova koji su od pločica, mogu da se prebrišu kvake, kupatila. Znači, svi mogu da koriste u svom domu. Dezinfekciona sredstva se nalaze u Staroj Pazovi na trgu, u Novoj Pazovi na pijaci, u Vojki ispred Doma kulture, Krnješevčani i Golubinčani mogu sredstvo sipati ispred Doma kulture, u Golubincima, Surduku, Belegišu, Starim i Novim Banovcima ispred mesne zajednice, a u naselju Banovci Dunav na parkingu između blagajne Vodovoda i mesne zajednice. Ja bih ovom prilikom apelovala na građane da budu solidarni i da ne toče sredstva u ne znam kolikim količinama, sasvim je dovoljno da sebi uzmu jednu flašu ili jedan balon, jer sredstvo neće nestati. Ja sam danas ovde na trgu videla jako veliku gužvu, gde ljudi dolaze sa nekoliko balona, zaista nema potrebe za tim. Nakon što se kontejner isprazni, iz Vodovoda naglašavaju da će svaki odmah dopuniti i tako će biti sve dok traje vanredno stanje.